I thank you for your faith. Our troubles will not be over tomorrow. Ovde i sada pozivam sve one republikance čija savest ne može da se pomiri sa neuspehom njihovih partijskih lidera, da nam se pridruže. Ovako je američki predsjednik demokrata Franklin Delano Roosevelt 1933. pozvao svoje političke protivnike da podrže New Deal, velike infrastrukturne radove za rast američke ekonomije posle Velike depresije. U srpskoj verziji New Deal-a, velikom infrastrukturnom planu Srbija 2027, poruka političkoj konkurenciji bila je slična. I ovo nema veze sa politikom. Pozivam sve one koji mene ne vole, koji nas ne vole, da učestvuju u ovome, da zarade novac, da se bore za onu Srbiju koju sanjaju. I Vučić i Roosevelt prilikom predstavljanja velikih infrastrukturnih projekata spominjali su reč inkluzivnost. Šta to znači? Ako vlast očekuje da ovaj projekat bude inkluzivan, odnosno opšte prihvaćen, hoće li onda i vlasnici firmi koje ne podržavaju vlast morati da zarade? Takvu vrstu podela je upravo ova aktualna garnitura nametnula Srbiji. Upravo oni angažuju pre svega firme koje su bliske njima, odbijaju da angažuju firme koje su bliske nekim drugim političkim opcijama ili koje su neutralne. Kada bi iza tog poziva stojala stvarna namera, to bi bilo pozitivno. Ali nisam siguran da li stoji stvarna namera ili recimo pokušaju da se pridobiju na svoju stranu i oni koji su sada neutralni i oni koji su možda protiv njih. Inače, ne bi trebalo pri izboru poslova gledati političku orijentaciju vlasnika preduzeća. Ne delim kompanije na bliske vlasti i na bliske opozicije. Za mene su kompanije. One nemaju političku dimenziju, već privrednu dimenziju, biznis dimenziju. I znam dosta biznismena koji možda ne podržavaju ne znam, predsjednika Vučića ili Srpsku naprednu stranku, ili podržavaju predsjednika Vučića, a ne Srpsku naprednu stranku, kako god, nebitno je, koji jako uspešno posluju, nemaju nikakav problem, rade dobre poslove i to je najvažnije. Dakle, važno je da postoji fundamentalno tržište koje nije vezano da su da li su u nekoj stranci jedinica, nego kakav posao radite i na koji način možete da zaradite. A šta je Expo za sve nas? Expo je jedna sjajna šansa. Naravno, na nama je da vidimo kako ćemo to da iskoristimo na najbolji mogući način. Imate primere zemalja koje su stvarno jako dobro unovčile tu šansu. Uvek morate, naravno, da uložite novac da bi vam se nešto vratilo i da biste zaradili. To jeste osnovni princip na kraju krajeva i u ekonomiji, tako i posluju kompanije. Treba vam profit, ali morate da uložite. Ista je priča i sa Expom. Izazovi mogu biti različiti. Prvi izazov jeste da se sam događaj ne organizuje dobro. Ja sumnjam da će se to desiti, mislim da će se organizovati dobro, pošto Srbija ima iskustva sa organizacijom velikih događaja. Druga stvar je vezana za to, to je 2027. godina, to je jako blizu, mislim, koliko god mi misli da nije to jako blizu, to je za par godina. Šta će pojedine zemlje koje su učesnice predstaviti na svojim štandovima i da li to što oni budu predstavili, da li će to biti korisno za Srbiju? Sam Expo, to je jedno veliko priznanje Srbiji što će biti domaćin toga i jedan naš prodor, što kažem, u svetu i lepšem predstavljanju. Mislim, iako nemamo neke ekonomske pokazatelje, da li je to opravdano, neopravdano, mislim, s obzirom na iskustvo iz ranijih zemalja i što sam ja čitao na broj posjetilaca koji se može očekivati od 2,5 do 3 miliona, mislim da će to biti uspešna manifestacija i isplativa. Drugi deo koji prati taj deo, možemo posmatrati iz različitih uglova. Nešto će biti dobro što će vezati jedan deo naše privrede koja će biti dobavljač tog dela svega što tiče, jedan deo možda i građenja, a imamo i negativni deo što nemamo tačno ekonomske pokazatelje kad će to biti amortizovano i da li će biti uopšte amortizovano, jer ima projekata koji neće biti tipa kao stadion. Činjenica jeste da postoji potreba za investicijama u infrastrukturu u Srbiji i da to treba i može donese odgovarajuće pozitivne efekte ako gledamo prvo kao preduslov za razvoj odgovarajućih industrija i s druge strane kao kroz efekat multiplikatora koji ide
razvoj, rad na tim projektima onda posredno utiče i na druge sektore. Međutim, sa druge strane, treba da imamo u vidu da je uvek potrebno da imamo analizu da li je to zaista potrebno. Dakle, kada sam rekao efekte multiplikatora, oni u principu postoje, ali koliko će oni biti veliki, onda će uticati na to da li takva investicija u stvari ima pozitivan neto efekat ili ne. Vlast je najavila da će u plan Srbija 2027, koji je inspirisan Expom, uložiti 17,8 milijardi evra. Rekli smo, treba nam novi izvor rasta. Hoćemo da uradimo nešto novo. Srbija je u ogromnoj konkurenciji prošle godine dobila da bude domaćin specijalizovanog Expa 2027. godine. I čuli ste razne priče, to je neki specijalizovani mali Expo, ovakav, onakav, iako u njihovo vreme nisu znali ni šta je Expo. Ali za nas je to najveća razvojna šansa. Hoćemo da iskoristimo tu 2027. godinu. Hoćemo da uložimo dodatne novce, 17 milijardi evra dodatno na budžet koji imamo, u kapitalne investicije, u dalji razvoj i rast naše ekonomije, u svim sferama društvenog života. Evropa ove godine očekuje skroman ekonomski rast, svega 0,6%, a Evropa je naš glavni spoljno-trgovinski partner. Tamo izvozimo oko 70% robe. Iz Evrope dolazi najviše stranih investicija. Ako će iz Evrope ove godine doći recesioni trendovi i stagnacija, mogu li onda državne investicije da budu naš unutrašnji izvor rasta? Može, da. One će sigurno pozitivno uticati na kretanje bruto društvenog proizvoda. Taj uticaj će biti, da kažem, naročito osnažen u toku realizacije investicija, ali će zavisiti od toga koliko će u realizaciji investicija biti angažovani domaći resursi, koliko će učestvati domaća preduzeća, domaći radnici i koliko će se koristiti domaći materijali. Što više bude korišćeno domaćih resursa, to će kratkoročni uticaj na GDP biti veći i on će da nadoknadi relativno skromne domaće privatne investicije koje su dugoročno na niskom nivou, a očekujemo da će i strane da opadnu nekoliko narednih godina, tako da bi to trebalo da bude neka vrsta kompenzacije. U ekonomskoj teoriji, međutim, infrastrukturni radovi sprovode se kada je nezaposlenost visoka. Kada je Roosevelt sprovodio New Deal, nezaposlenost u Americi posle velike ekonomske krize iz 1929. bila je veća od 20%. U Srbiji to sada nije slučaj. Infrastrukturni radovi se ne sprovode samo kada je nezaposlenost visoka, već kada je potrebno da vi razvijate vašu ekonomiju. Dakle, nama je potrebno da razvijemo našu ekonomiju i zato, pre svega, imamo ovoliko investicija. Kod nas nezaposlenost nije ni mala, 9,5% nije mala stopa nezaposlenosti. Problem je što struktura ponude radne snage ne odgovara tražnji radne snage. Imamo veliki broj dugoročne nezaposlenosti, ljudi koji nisu spremni da kažem da se ili ne mogu da se angažuju na takvim projektima. Mi u Srbiji imamo najniže nivoje nezaposlenosti koji su opet posledica mnogobrojnih faktora, ne moramo sad ulazimo u to. Mislim da cilj ovakvih projekata nije svakako snižavanje nezaposlenosti, jer je nećemo postići, naprotiv, mi ćemo morati da uvezemo radnu snagu na određenom segmentu koje bi radila na ovim projektima. Veliki infrastrukturni projekti traže i veliki broj radnika. Hoće li za ove poslove Srbija morati da uveze radnu snagu? To je već kod nas prisutno. Već ste čuli da je prošle godine u Srbiji izdato 53.000 radnih dozvola. Od toga najvećem delu je bio koji je bio vezan za rad u građevinarstvu za preko 70%. Ovo je veliki investicioni poduhvat i normalno se ne može uraditi sa radnom snagom jer je praktično mi nemamo i morat će se uvesti jer evo imamo prilike i u manjim gradovima i u većim da nekim manjim poduhvatima već imamo veliki broj radnika koji je iz Turske, iz Indije, iz ovih nekih drugih zemalja. Ono što mislim da je Srbija dobro uradila to je da je dosta liberalizovala i da kažemo regulativu za dolazak stranaca koji rade. Drugo, najvažnija je velika stvar, Open Balkan i radne dozvole, zajedničke radne dozvole za tri zemlje za sada. Biće primenjen sistem za prepoznavanje radnih dozvola između Severne Makedonije, Albanije i Srbije. To će u mnogome da doprinese tržištu rada, odnosno razvoju tržišta rada, fluktuaciji kadrova, gde imate situaciju da vi koji imate radnu dozvolu u Albaniji možete da radite u Srbiji i obrnuto, opet imajući u vidu visinu plata, imajući u vidu stepen razvijenosti, imajući u vidu visinu BDP-a, pa da, iskreno, neskromno, mi očekujemo da će najveći broj ljudi upravo svoje rešenje
želju da radi naći u Srbiji. A hoće li strani radnici novac koji zarade u Srbiji trošiti ili će svoje dnevnice odneti kući? A s druge strane, što je možda još i loše, što se neće baš povećati mnogo kupovna moć, jer će na tom programu, ako ga budemo želiti završiti u tom kratkom roku, po mom mišljenju, po mišljenju većine ekonomista s kojima sam razgovarao, biti angažano od 10 do 15.000 radnika iz inostranstva koji će normalno jedan deo svih ovih zarada odneti van, a neće ih potrošiti ovdje. Ako on živi ovdje i radi ovdje i ovdje nekoliko mjeseci, ja vjerujem da on mora i da pojede nešto, da popije nešto, da prespava i da nešto kupi, tako da ne slažem se sa tom konstatacijom. Dakle, šta mislite da sad Nemačka koja uvozi radnu snagu u milionima, ne treba da uvozi zato što ti radnici ne jedu, ne piju i ne spavaju u Nemačkoj. Ne, oni jedu, piju i spavaju u Nemačkoj, troše u Nemačkoj, kupuju u Nemačkoj, putuju po Nemačkoj. Dakle, mislim da je to malo naivna konstatacija. A koliko očekujete radnika iz regiona u tom narednom četvrtom? Pa ne možemo da kažemo nikakvu brojku, ali to su desetine hiljada, sigurno desetine hiljada radnika iz različitih, od građevinskog sektora do proizvodnje, do usluga, znate, i usluge moraju da se razvijaju. Samo turizam, da napomenem koliko će biti važan za turizam i ugostiteljstvo, koliko će novih nekih objekata tu da nastane i potrebni su ljudi. Kratkoročni uticaj javnih investicija na kretanje bruto domaćeg proizvoda Srbije u narednim godinama biće pozitivan, ali će većina tog uticaja zavisiti od stepena angažovanja domaćih resursa pri njegovoj realizaciji, piše profesor Milojko Arsić u Kvartalnom monitoru, publikaciji koju izdaje Ekonomski fakultet. Ako strane kompanije budu angažovane na realizaciji tih projekata, one će veliki deo profita poslati u zemlje odakle potiču. Znači, najveći efekti bili bi da to izvode domaće firme sa domaćim radnicima i domaćim materijalima, tada bi i dohoci od rada i profit ostajali u Srbiji. Dakle, Expo sa svim onim što dolazi je jednostavna platforma koja će doneti našim kompanijama najviše. To je prostor da svoje proizvode plasiraju, ali i da prave neke nove proizvode. Oni imaju sada šanse da učestvuju u ovako velikom projektu. Ne grade se Expo centri i veliki novi sajmovi svaki dana i kad se grade negde u svetu, našim kompanijama je mnogo teže da dođu do tih poslova. Kreatori ekonomske politike očekuju da će u leto 2027. Expo imati 4,5 miliona posetilaca. U toku samog Expo, naravno, šarenolik svet će da dolazi, uključujući svet biznisa, ljudi koji traže mesto za nove investicije. I to je sada nama šansa da prikažemo Srbiju kao jednu sjajnu destinaciju za investiranje, znači da privučemo strani kapital. A hoće li taj šarenolik svet imati gde da spava? Srbija nema dovoljno hotela, a predsjednik Aleksandar Vučić najavio je da će se do 2027. izgraditi 120 hotela. Da li je to realno? Ne može nijedan investitor, ukoliko je iole pametan, neće svoje projekcije graditi na osnovu toga što će 3 mjeseca u Beogradu biti povećan broj posetilaca, pa makar to bili i turisti. Projekcije se rade na 10 godina i na osnovu toga se procenjuje da li neki hotelski projekat uopšte ima šansu za uspeh ili nema. I ako oni procene na osnovu tih 10 godina da im se isplati otvoriti hotel, da, onda svakako to je moguće. Ono što je važno da je potpredsjednik vlade sa svojim ljudima iznao taj program podrške za upravo za hotelijere i ugostitelje, sa dakle, podrškom finansijskom, podrškom za proširenje hotelskih kapaciteta, ugostiteljskih kapaciteta, izgradnju novih ideja. Dakle, veoma lako možete doći do sredstava i da uložite u nove kapacitete i to je onako zaista velika stvar. Nezavisno sada od Expoa, da bi se otvorilo 120 hotela, mada to ne znači mnogo, 120 hotela puta koliko soba, ali ako bismo rekli da to nekih stotinak soba, onda bi mi praktično u narednom periodu morali imati godišnje stope rasta turista negde između 10 i 15%. U sadašnjoj situaciji, bez obzira što imamo poprilično visok rast turističkog prometa kada su pitanje inostrani turisti, njihova noćenja ne rastu po toj stopi, a stopa porasta noćenja domaćih turista uglavnom je vezana za porast društvenog proizvoda i to neće biti 10% niti 15%. Tu bi bio potreban kvantni skok u smislu marketinškog nastupa Srbije i privlačenja turista, što se zapravo ne dešava.
Suština New Deal-a u Americi 30-ih bila je sledeća. Američki novac koji je Roosevelt dao da bi stimulisao američkog radnika da više troši, ostajao je u američkoj ekonomiji. Srbija 2024. je otvorena privreda koja više robe uvozi nego što izvozi, što znači da Vučićev novac srpskom radniku može da ode i za kupovinu nemačke robe i da ne ostane u Srbiji. A da li bi Srbiji posle EXPA ostali dugovi, jer ovi projekti finansiraju se iz kredita. Na sekundarnom finansijskom tržištu kamate na srpske euroobveznice trenutno se kreću od 4,4 do 5,4%. Dolarske obveznice još su skuplje i kamate se kreću u rasponu od 5,7 do 6,2%. Jednostavno rečeno, zaduživanje je sada skupo. Za Srbiju koju novac za ove projekte treba, to je cena po kojoj trenutno može da se zaduži. Hoće li onda plan skok u budućnost značiti i skok javnog duga? Pitanje tajminga je uvek prisutno. Dakle, nije isto kada vi hoćete da finansirate neki projekat i potreban je novac kada su kamatne stope 1% ili kada su kamatne stope 6% ili 8%. Jer je to ono što će vas opredeliti koliko ćete vi kao posledica ovakvih investicija imati obaveze u budućnosti koje ćete kreirati. Mi smo sad u trenutku kada je ciklus kamatnih stopa verovatno, ali ne još uvek sigurno, došao do nekog, dizanje kamatnih stopa došao do nekog vrhunca i u narednom periodu se može očekivati postepeno snižavanje kamatnih stopa, ali treba da budemo svesni da to neće biti snižavanje na 1% kao što je bilo 2021. godine, nego i ako dođe do snižavanja kamatnih stopa, to može biti za nekih 1 do 2%, a to je opet onda opredeljuje da će iznos duga koji će po toj osnovi biti napravljen imati svoju cenu. Neko verovatno o tom razmišlja i mora razmišljati šta će raditi kad ovo sve prođe, šta će raditi 1928. godine i to će se morati vraćati, ali nadam se da inflacija u svetu je prisutna što se tiče vrednosti inflacije u dolarima, inflacijama, u eurima, inflacija ovako, kod ovaj deo, tako da će to možda biti nastavljeno i da će to možda biti manji zalogaj nego što se to čini u trenutku zaduživanja. Nadam se da će kamatne stope padati i da ćemo govoriti da i naše kamatne stope zavise onako kako se u svetu budu kretale, a ne da budu vezane na neki viši nivo, a imamo nagoveštaja da će do kraja ove godine kamatne stope pasti ispod 4%. Ministar financija Siniša Mali više puta je ponovio da tokom naredne 4 godine javni dug neće biti veći od 60% bruto domaćeg proizvoda. To je standard Evropske unije. Ipak, u biltenu makroekonomske analize i trendovi Miladin Kovačević i Milena Stevović, kada je o javnom dugu i investicijama u EXPO reč, razmatraju nekoliko scenarija. Ali čak i u osnovnom upozoravaju na činjenicu da je trenutna cena zaduženja zemlje skoro 4 puta veća nego pre samo 2 godine, što znači i veće opterećenje za budžet narednih nekoliko godina. Javni dug će znači dostići kao posledica toga 50 milijardi evra, što je relativno veliki iznos, ali očekujemo i da će GDP da raste u tom periodu. Ako bi on rastao negde oko 4% u prosečno godišnje u narednih 4 godine, usto imat ćemo i neku inflaciju, to bi značilo da bi recimo učešće duga u GDP-u bilo oko 55% plus minus nekoliko procentnih poena. To je sve pod pretpostavkom da ostane fiksni kurs dinara. Ako nas geopolitička situacija posluži na pravi način, ono što smo zacrtali sebi kao cilj biće potpuno ostvarivo da 2027. godine Srbija ima bruto proizvod BDP od 100 milijardi evra. 2012. bili smo na nivou 33,7 milijardi. Dame i gospodo, za samo 3-3,5 godine, ako uspemo da uradimo sve što smo zacrtali, zavisi od vas i od nas, Srbija će biti potpuno drugačija, potpuno drugačije mesto za život. I u suštini mi se suočavamo sa nečim da imamo relativno veliki rast GDP-a u evrima, a relativno skroman u stalnim cenama, odnosno količina proizvodnje u Srbiji se ne povećava toliko brzo koliko nam raste GDP. Poslednje 2 godine GDP je porastao za 30%, a realni GDP je porastao nešto preko 5%. Da bi plate zbog EXPA do 2027. porasle na 1400 evra, kako obećava vlast, za one koji grade EXPO, važit će i neka ekstra pravila. Početkom 2020. usvojen je zakon u
posebnim postupcima za linijske projekte. Njime je predviđeno da se svi projekti koji dobiju oznaku od posebnog značaja za Srbiju mogu sprovoditi po skraćenim i posebnim postupcima. Šta to znači? Da za ove projekte važe lex specialisi. Da se poslovi mogu zaključiti bez tendera, direktnom pogodbom i bez eksproprijacije, odnosno da po hitnom postupku postaju prioritetni. Opet moramo uzeti u obzir da smo mi dobili ekspo prije, ne znam, 2-3 mjeseca i treba to da završimo do 2027. godine i ne mogu se vjerojatno sprovesti sve te procedure da bi se otpočeli svi ti pripremni radivi, a ne, da ne kažemo od projektovanja pa nadalje. Prema tome, to mi je nekakav način, ali ja se nadam da ćemo mi biti tu dobri domaćini, da ćemo voditi računa o najboljim ekonomskim pokazateljima, da to ne bude tla li vola, a da ispade nešto potpuno drugo. Do 2027. godine treba da završimo samo ono što je direktno vezano za EXPO. To je vrednost projekata od oko 2,5 milijarde, odnosno 14% od ukupnih velikih investicija, a još manji procenat od ukupnih javnih investicija u Srbiji. Možda za neke projekte u okviru EXPO ima opravdanja da se realizuju mimo, tendera, ali ni tu čak za sve projekte. Znači, samo za one gde je potrebno da se počne sada da se radi, u kratkom roku da se odabere izvođač kako bi se stiglo na vreme. Ali pretpostavljam da i tu ima nekih projekata za koje je moguće bilo raspisati regularne tenderske procedure. Plan je da u Surčinu na više od 200 hektara do 2027. budu izgrađeni izložbeni paviljoni. Na tom prostoru biće i 1500 stanova za učesnike izložbe. Za nacionalni stadion sa pratećom infrastrukturom za sada je budžetom planirano 550 miliona evra. Ljudi ne znaju inače šta znači EXPO i nismo dovoljno objasnili. Ja sam video, radili smo nekako, razgovarali sa ljudima, radili smo istraživanje, ljudi ne znaju da mi tu pravimo akvatik centar. Kada ljudi kažu koliko nije bazen izgrađen, sad će biti izgrađen najmoderniji akvatik centar uz Budimpeštanski u celoj Evropi. Dakle, tu će biti bazeni, više bazena za sve sportove u vodi. Slučajno ili ne, samo dan posle izbora, 18. decembra prošle godine, osnovana je firma EXPO 2027 DOO. Šira javnost možda ne zna, ali stručna javnost imala je prilike da na nedavno održanom Kopaonik Biznis Forumu vidi i direktora EXPO. Sama izložba se dešava na 25 hektara. To je jedna od razlika velikog EXPO i ovog specijalizovanog EXPO i dužina trajanja. Naš EXPO traje 3 meseca odnosno na veliki svetski EXPO koji traje 6 meseci. Naša procena je da u nekom maksimalnom kapacitetu možemo da ugostimo oko 120 zemalja. Državne investicije snažno jačaju infrastrukturu zemlje, postiču održivi stabilan rast. Ovo je uoči treće revizije koju Srbija ima sa MMF-om, za RTS rekao šef misije Donald McGettigan. Srpsku ekonomiju tada je opisao kao otpornu. Ipak, posle treće revizije, MMF u svom saopštenju poziva srpske vlasti da povećaju transparentnost projekata iz programa Skok u budućnost. Iako postoje kritični nedostaci u infrastrukturi, trenutne javne investicije su relativno visoke i svaka dodatna investiciona potrošnja treba da bude pažljivo prioritizovana i postepeno uvedena, uzimajući u obzir troškove i koristi projekata i šire makroekonomske aspekte. A šta posle 2027? Hoće li, kad se završi EXPO, izložbeni paviljoni ostati prazni? To isto bio slučaj kad je pravljen Sava centar, to je bilo tada mnogo, tada u stvari nije smjelo biti kritika, ali smatralo se da je to napravljeno za taj događaj, da će to biti nefunkcionalno dalje, ali pokazalo se kasnije da nam je to bio neki otvor i neka promocija u svijet i da je imao svoj komercijalni značaj. Nije isto imati velike izložbene prostore i kongresni centar. To te stvari ne možemo da poredimo, pogotovo što ono što u svetu vidimo jeste izložbeni prostori tradicionalnog tipa koji se vezuju za sajmove, polako gube na značaju. Sajmovi koji su tradicionalni pokušavaju polako da menjaju svoj koncept ne bili opstali. Vrlo je širok dijapazon toga šta sve EXPO može da nam donese. Naravno, moramo da ga izgradimo i moramo da se potrudimo
da ta infrastruktura ostane za budućnost i da je koristimo za velike svetske izložbe, za velika svetska dešavanja, jer ćemo proširiti naše kapacitete na taj način. Iskustvo prethodnih izložbi koje su se dešavale u drugim zemljama jeste da je dobar deo tih kapaciteta ostao neiskorišćen. I to se čini kao jedna vrsta usuda Expoa. Negde je to u većoj meri, znači totalno neiskorišćen prostor, negde se taj prostor delimično iskoristio, tako što su otvarani, ne znam, muzeji, neki inovativni centri i slično. I po tom principu nešto bi moglo i da se napravi na tom lokalitetu. Međutim, sam kapacitet je predimenzioniran za bilo kakve privredne aktivnosti i kao takav neće sigurno imati svetlu budućnost. Bio sam u nekim drugim gradovima, bio sam čak evo imate u Sevilji gde je bio 1927. godine tadašnji Expo koji je bio. On je u funkciji turizma, ako neče jednog drugog dela. Imate u Portugaliji koji je u funkciji stavljen neki tržni centara i nekog drugog dela. Tako da sve zavisi od nas. Tu se pravi jedan veliki kompleks, ne samo tog Expo, i mislim da će se naći neka mogućnost da se stavi u funkciji da bude to profitabilno. Jedna stara analiza Fiskalnog saveta, još iz 2014. pokazuje da najveći pozitivan efekat na privredni rast imaju upravo državne investicije. Neka vrsta investicionog New Deala može značajno da kompenzuje recesione pritiske. Samo je pitanje izbora projekata i prioriteta. To može biti razlog zašto su se kreatori ekonomske politike odlučili za ovaj, kako kažu, investicioni kvantni skok. Ipak, u fizici kvantni skok je izuzetno kratak, neuhvatljiv, nagao i trenutan. Hoće li Expo i posle 27. uspeti da obori zakone fizike? Da skok u budućnost ne bude trenutan, da traje i posle 2027.